Gordana Kujić je rođena u Beogradu 1942. godine. Završila je engleski jezik i književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu. Dobitnica je brojnih književnih nagrada u zemljama bivše Jugoslavije. Njena dela su inspirisana majkom i sestrama koje su potomci sefardskih Jevreja na Balkanu. Najpoznatije delo, roman Miris kiše na Balkanu, prvi put objavljen je 1986. godine. Prema delima Gordane Kujić snimane su televizijske serije, filmovi, igrane, pozorišne predstave, ali i balet. Da li je susret sa čitaocima najlepši trenutak za pisca? Pogodili ste za mene, ja govorim naravno samo u svoje ime, je najlepši trenutak kad se susretnete sa ljudima koji vole vaše knjige i koji čitaju vaše knjige. Ja sam dobila nekih, valjda pet ili više, ne znam, šest zlatnih bestsellera i to su mi najdraže nagrade jer to ukazuje na to da ste čitani. I to sam čula i od Davida Albaharija i on je rekao, ne postoji veći poklon za pisca nego čitanosti. Naravno, sada oni koji dođu i malo popričaju sa mnom, ja potpišem knjigu i oni mi kažu neki svoj utisak, to mi je najdraže. Naravno, i druge stvari su prijatne, sigurno, i nagrade su važne i sve to zajedno čini jednu radost, ali ovo je valjda najveća radost. Te 61. godine, kada je Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu, vi ste se mogli pohvaliti ne samo poznanstvom sa njim, već i kritikom na vaš maturski rad. Taj susret je bio potpuno slučajan u smislu toga da je moja tetka Rikica bila prijateljica Milicina, supruge Ive Andrića. I kada sam ja radila taj svoj maturski rad, jer tada su bili maturski radovi, ja sam uzela iz srpskog jezika i napisala sam rad o likovima u delima Ive Andrića i ona je molila Milicu, ja molim te, ajde, ako može, samo na 5 minuta, eto da ga vidi. I Milica je rekla, kako da ne. Sad, naravno, rekla je da on je to uzeo i prelistao i tako, ja to sve ništa ne znam, ja samo znam da sam ušla na ulaz u Andrićev venac, gde je onda živeo i stanovao i da je sada zadužbina njegova, i da sam ušla u njegovu sobu, on je tako sedeo kao jedan pravi uzdržan i divan gospodin kakav je uvek i bio. Meni su kolena klecala, ja sam jedno dobar dan rekla. I on je rekao da, tako dao mi je nekoliko opaski u vezi sa mojim radom, sve pozitivno. To je trajalo, ja ne znam da li je trajalo 5 minuta, ali ja sam bila potpuno van sebe od sreće. I to je eto bio moj susret sa našim najvećim piscem. Svi smo mi kao generacija bili vezani za Andrića i pretpostavljam da se i današnje generacije, ako nisu, trebalo bi da se vežu za Andrića, jer u našoj literaturi, po mom mišljenju, ne postoji ništa bolje. A da to nije mali jezik, verovatno bi Ivo Andrić bio, bez obzira na Nobela, koji je apsolutno zaslužio, bi bio jako, jako poznat. Bio bi sigurno u rangu jednog Hemingwaya, jednog Thomasa Wolfa, jednog Jane, ne znam, eto sada ne mogu da se setim ni jednog velikog pisca, ajde da kažemo najvećeg, Thomasa Manna ili tako. Ideja da počnete da pišete bila je zapravo iz jednog razloga, to je da sačuvate porodičnu priču, ali se nije tako završilo. Pa ja ne znam šta to život radi, ali verovatno život to na neki način sam učini. Ja sam sigurno počela potpuno bez ikakve ideje o romanu, ma kakvom romanu. Htela sam, jednostavno sam, smatrala sam da su moja majka i moje tetke bile izuzetne žene. One su živele u malom Sarajevu, vrlo, vrlo strogih nazora, vrlo tradicionalnih u toj izmešanoj zajednici, ali su svaka od njih imale su neki svoj cilj koji je bio van kodova ponašanja tadašnjeg sarajevskog društva. One nisu odustajale od svog cilja, jer Terik je postala balerina, što je u ono vreme bilo nezamislivo.
Najstarija Laura se bavila istraživačkim radom, pisanjem jednočinki, pozorišnih komada, isto nezamislivo. Nina je otvorila modistički salon, nezamislivo, bez muške zaleđine, preko puta hotela Evrope u centru Sarajeva. Moja mama Blanka je vodila ljubav, nevenčanu ljubav sa Srbinom, znači nekim koji nije bio iste vere, što je isto bilo neprihvatljivo. Međutim, svaka od njih je ostala pri tome i svoj san ostvarila. E, ja sam smatrala da je to stvarno nešto vrlo neobično i vrlo izuzetno i da, eto, ja bih htjela to da zabeležim za neke generacije koje dolaze. Nisam razmišljala uopšte o štampanju i posle duga vremena, jer sam u to vreme jako mnogo radila, je tu ispao rukopis od 800 strana. Tako da je nisam ni znala, onda sam to naravno prekucavala i, znate, ja sam studirala književnost, to jest englesku književnost, ali drugo je to kad vi učite teoriju književnosti i kada čitate druge, a drugo je kad treba da sednete i da napišete roman. Mislim, ja nisam ni, kad sam videla tu količinu materijala, to je sad trebalo sve složiti. Pošto nije bilo kompjutera, ja sam tada verovatno jedno 5000 strana otkucala na mašini i najzad je to bio neki oblik koji je mogao da se, eto, možda prihvati. Onda sam imala sreću da mi jedna prijateljica javila da postoji konkurs u jevrijskoj opštini. Ja sam poslala pod šifrom taj rukopis i na moje veliko oduševljenje i zaprepašćenje dobila sam prvu nagradu, a u žiriju je bio Filip Davi, David Albahari i Julija Najman. I tu je, sad je to, ta činjenica u suštini, da su ti ljudi odlučili da je to najbolje delo od svega poslatog, dala neki kredibilitet tom mom pisanju. Da li je to bio razlog da se pisanje otrgne kontroli, a Balkan počne da živi kroz trilogiju? E, ne, ne, to nije bilo odlučujuće. Onda je naravno počela izdavači, pa ko će da izda. U to vreme je to bilo sasvim drugačije nego danas. Danas svako može da izda sve. Može sam čovjek da izda svoje. U to vreme su bile velike izdavačke kuće, neki odbori koji su se sastajali jednom godišnje. To je bilo jako komplikovano. U svakom slučaju, da ne dužim priču, to je izdao Vuk Karadžić, koji uopšte nije izdavao fikciju, nije, mislim, oni su imali velike monografije, enciklopedije i tako. Bez reči reklame, izdali su 3000 primeraka i stavili su najvišu moguću cenu za roman. Moj roman te 1986. je bio najskuplji roman u knjižarama, jer su mislili da će to tako stajati u nekim magazinima, pa pošto prva cena nije u to vreme smela da se menja, oni su stavili najvišu cenu. Kuvar Vokija Kostića u to vreme je izišao i to je bila jedna ogromna, debela knjiga koja je koštala nešto malo manje nego moj roman. Roman koji je napisao neko za koga niko živi nije čuo i ja sam bila ubeđena da to niko živi, naravno, neće ni kupiti. Međutim, to je sada tako nešto potpuno neobjašnjivo. Roman je bez reči reklame dobio takvu popularnost da je za jedno 3-4 meseca tih 3000 primeraka prodato. E, to je bilo ono što me je, u stvari mi je dalo poleta da napišem i drugi. Sa punom opremom White Horse, fabrika akumulatora Sombor. Da je malo mlađi, bio bi Mleko. Mladi sir Mlekare Šabac, najuspešnija inovacija u 2009. godini.
najbolje iz Srbije, Mlekara Šabac. Ok, prišao i rekao mi je, ej, ćao Ana, i nasmešio se. Bilo nečeg u tom osmehu, nije to bio tek osmeh, nego onaj osmeh. I uopšte, ako bih analizirala to što je rekao, rekao je na sasvim drugačiji način. Naravno je to taj Ana deo. Zvučalo je filmski kao Ana, Ana. Mislim da mu se sviđa. Vanilin desert sa voćnim happy endom. Mlekara Šabac, iz naše prirode. AHS Express Kurir, vodeća kompanija za paketnu dostavu u Srbiji, raspolaže sa 357 vozila, 610 zaposlenih i najsavremenijim centralnim magacinom na Balkanu. AHS Express Kurir omogućava sigurnost i kontrolu praćenja vaših pošiljki, tačnost i brzinu dostave. AHS Express Kurir, osim pružanja usluga na teritoriji Srbije po povoljnim uslovima, nudi mogućnost uvoza i izvoza pošiljaka u više od 240 zemalja sveta. Zahvaljujući regionalnim centrima u 20 gradova Srbije, vaše pošiljke poslate danas stižu već sutra na datu adresu. Vaša pošiljka najbrže do cilja sa AHS Express Kurirom. Iz pera književne kritike, Balkan je i ponos i blato. Kakav je vaš Balkan? Pa, znate šta je, ajde da uzmemo Iberijsko poluostrvo, pa šta ćemo za njih da kažemo? Isto što i za nas. Apeninsko poluostrvo, isto što i za Balkansko. Svako područje ima svoje tragedije, svoje loše momente i svoje uzlaze i svoje dobre momente. Mi smo, nažalost, stvarno na vetrometini svih mogućih vojski, ratova, sukoba i možda to otežava položaj balkanskih naroda. Ali smatram da čovjek ne sme da nikada potone u verovanje da sve što nam se sprema ne valja, da sve što je sada nije dobro, to nije tačno. Nije tačno. Pogledajte ove knjižare. Znate, pre 40 godina vi to niste imali. Pa bilo je doba kada u Nišu nije bila ni jedna knjižara. Znate? Tako da mislim da mi malo preterujemo sa kukanjem. Mislim da je to neka vrsta našeg problema ličnog i nacionalnog. Koliko je potrebno snage i hrabrosti da se svedočanstvo o porodičnom identitetu podeli sa čitaocima? Pa znate šta, ono što je vezano za prošlost i daleku prošlost je možda lakše u smislu hrabrosti. Što se tiče snage za svaki roman i za sva, pogotovo za obimne romane kakve sam ja pisala od preko 500 strana, sa jednom ogromnom galerijom likova, je potrebno jako mnogo snage. To najbolje osjeća moja kičma. Hrabrosti treba, jeste. Ja mislim da bežanje u fikciju, znate, to naravno možda bude jako uspešno i jeste uspešno na kraju. Ja imam mnoge romane koji su apsolutno fiktivni, gde nema ničega što se stvarno dogodilo. Najteže opisati je ono što vam je najbliže. To sam ja otkrila. A otkrila sam, odmah ću vam reći i kako, otkrila sam po opisivanju gradova. Ja sam rođena u Beogradu i u Cvatu Lipe na Balkanu. Da li mi verujete da je meni bilo teže opisati tadašnji Beograd koji sam ja lično doživela, nego Sarajevo iz vremena između Prvog i Drugog svetskog rata? Jer kad ste blizu nečemu, onda vidite sve nijanse tog podneblja. Kad ste daleko, vidite samo crnu, belu i sivu. Kako se osjeća pisac kada njegova dela uđu u teatar i dospeju do televizije? Pa znate šta, ja sam prilično uzdržana osoba i ja se unapred mnogo ne radujem. Prvo je bio balet koji je Sarajevska opera napravila i koji je došao i na Bemus u Beograd, a onda su izbili ratovi i to je sve, nažalost, vrlo kratko bilo prikazivano. Onda je Madlenijanom postavio dramu po scenariju Nebojše Romčevića.
tu sam bila presrećna, potpuno sam bila presrećna. To sam tu moju radost mogu da poredim samo kada je prvi put izišao taj miris kiše i kada sam ja uzela knjigu i pošto sam tada jako mnogo putovala, ja sam stalno knjigu držala ovako uz sebe. Tako mi je i ta predstava koja je izuzetno dobra i koja se i danas daje i stalno je rasprodata, evo već treću valjda sezonu. Onda, potpuno iznenađenje, prijatno, me je kontaktirao Ljubiša Samardžić, naš veliki glumac i režiser, i pitao me da li bih volela da on napravi seriju Mirisa kiše na Balkanu. Naravno da sam bila oduševljena i kad sam videla seriju sam bila oduševljena. Jako lepo urađena, divni glumci, čitav taj porodični duh, ta stabilnost u okviru porodice i ljubav i podrška, što je on jako istakao, a verovatno sam i ja u romanu, po scenariju Đorđa Milosavljevića. I onda se posle javio Adrenalin, to je jedna producentska kuća beogradska, i pitao je prvo za Miris, ali Miris je već bio uzet i onda su rekli, pa dobro, koji je sledeći roman? Kaže, pa sledeći je Cvat. I oni su otkupili Cvat i sada se taj Cvat Lipe daje, jel te, u 13 epizoda, u režiji Ivana Stefanovića, odličnoj režiji, po opet scenariju Đorđa Milosavljevića, sa sjajnim glumcima, Natašom Vinković i Vesnom Stanojević, koje su odlično iznele te uloge. I sada ja to pomno gledam, jer ja gledam isto po prvi put, kao što i svi drugi gledaoci gledaju. I vrlo sam srećna zbog toga. Vrlo sam srećna. Ipak je to jedan medijum koji dotiče mnogo, mnogo veći auditorijum nego knjiga. Da li ste sebe ikada zamišljali kao neko ko kuca na pisaćoj mašini ili predaje engleski jezik osnovcima u nekoj školi? Pa nisam, ne mogu da kažem. Ja sam i kao mlada, jel te, u školi, osnovno i srednjo i gimnaziji i tako. Ovo sam lepo pisala i ti domaći ili radovi koji sam pisala u školi su uvek imali najviše moguće ocene. Znači, imala sam neku sklonost. Čak sam je u jedno vreme, naravno moji zaljubljeni roditelji su mislili da je to genijalno, daleko da je genijalno, ali čak sam napisala neke priče, i to detektivske priče po onim pričama koje su se serijski u politici davale od tih, jel da, velikih pisaca kriminalnih romana i priča. Međutim, to je sve posle potpuno zaboravljeno i ja sam išla na studije misleći da ću nešto posle sa tim studijama. Ja sam prvo htela da studiram medicinu, međutim, onda sam se predomislila i otišla na engleski jezik i književnost. I znate kako, u to doba još nije moglo, kad sam ja završila studije, a to je bila 64. 65. generacija, tada se za bilo koji posao u medijima, u školama, pa čak i u turističkim agencijama, tražio moralno-politički lik, koji ja nisam imala sigurno sa mojim, jel da, takozvanim prljavim buržujskim poreklom. Ja nisam znala gde bi sada ja aplicirala i kako bi dobila posao. Jedna moja drugarica je kupila Politiku i videla oglas u novinama da se traže prevodioci za američku ambasadu. I ja sam se javila na taj oglas i tako sam dobila posao. Akumulatori koji vas nikada neće izdati. Black Horse.
Fabrika akumulatora Sombor. Šabačka feta i Mediteran dolazi prirodno. Da je malo mlađi, bio bi mleko. Mladi sir Mlekare Šabac, najuspešnija inovacija u 2009. godini. Najbolje iz Srbije, Mlekara Šabac. Proizvodnja SCA gotove stočne hrane, dopunski smešaj i mineralno-vitaminski dodataka po nemačkoj recepturi. Generalni uvoznik i distributer Provimi i Biomin proizvoda za ishranu životinja. Kompletan program za sve životinje. Dobra hrana za zdravu hranu. Istorijski gledano, koliko je društvo istinski u različitim periodima razumevalo razlike? Ja sam, dakle ovako, prvo, pre između dva rata u Sarajevu vrlo su bile podeljene te grupacije. Živele su četiri nacionalnosti, živeli su muslimani, kako su govorili katolici, to su bili Hrvati, Srbi i Jevreji. I oni su se uglavnom sa svim lepo tu slagali, međutim, mešavine u druženju nije bilo nikakvog problema. Čak moji ujaci su se najviše družili sa Srbima i muslimanima. Ali kada je dolazilo do brakova, onda je to bilo apsolutno nikako ne, ne, ne. Ja govorim o periodu između dva rata, kada se moja tetka Nina, jedna od prvih, udala za kako su zvali, inovjerca, onda je to bio skandal neviđenih razmera. Moj deda Leon je bio izbačen iz sinagoge jedno vreme. Onda posle je to sve polako legalo na rudu, šta bi vam dalje pričala, ali eto tako. Posle Drugog svetskog rata, jedna od dobrih strana, ja mislim, socijalizma je bila ta što se o nacionalnosti zapravo nije ni govorilo. Ja ne mogu da kažem da sam ja sam znala naravno da mi je majka Jevrejka, mi smo slavili samo srpske praznike jer je ona tako htela. Ja nikada nisam osetila nikakvu dozu, ma ni trunčicu antisemitizma, niti bilo kakvog otpora u vezi s tim. Možda svet nije ni znao, znate, mislim, niko o tome nije ni pričao. Mi nismo uopšte znali ko je Jevrejin, ko je Hrvat, ko je musliman, ko je Bosanac, ko je Albanac. U to vreme su se zvali Šiptari, jel? To nekako nije uopšte postojalo. Mi smo čak imali veliki afinitet prema Dalmatincima i njihovom akcentu i njihovim divnim pesmama, prema Makedoncima i njihovim pesmama. To jednostavno nije postojalo. E sada, naravno, u ovom vremenu se sve to izmenilo, Jugoslavija se raspala, ja sam to jako odbolovala, sada je to već iza mene. Živimo gde živimo i ja se samo nadam da ćemo uspostaviti te mostove sa onim državama sa kojima smo se jedno vreme dobro živeli, a posle toga raspali. Kada žena zakorači na književnu scenu Srbije, to kod kritike izaziva podozrenje. Vi se i pored svega niste odrekli emocija, a sa druge strane oni su razumeli vaše poruke. Pa jeste, to je tačno, ne mogu da kažem da nije tačno, ali znate šta, moja prva kritika to je bilo kad sam već napisala prvu trilogiju, to je tetralogiju, pa šta ja znam. Kad se pojavila prva kritika, onako, mislim, ozbiljna kritika koju je neko napisao, je bila kritika od Duhovima nad Balkanom, znači četvrti moj roman, koju je napisala Ljiljana Šop.
Posle toga su se, je pisao i Aleksandar Jerkov, nešto malo, vrlo malo Igor Mandić, onda je Vasa Pavković napisao nekoliko vrlo lepih kritika i Ljilja Šopi, to je to. Mislim, nije se mnogo pisalo o mojim romanima. To što kažete za emotivnu crtu, pa ja pretpostavljam da s obzirom da su to romani koji su pored emocije imali jako mnogo da ponude, da ta emocija nije bila prvenstveno ono što su književni kritičari primećivali. Svi moji romani imaju vrlo ozbiljnu istorijsku pozadinu. Oni mogu da se žanrovski različito karakterišu. Ja ne volim te žanrovske karakteristike. Porodični roman, ovaj roman, mislim, roman je ili dobar ili nije dobar, ili osrednji. Ali mislim da je zbog toga je taj osjećajni deo se provukao i izmakao nekoj oštrijoj kritici, jer ovo sve što pominjem, to su bile vrlo pozitivne kritike, izuzev jedne gospodina Jerkova, koga ja izuzetno cenim i koji je govorio na mojoj promociji knjige Bajka o Benjaminu Baruhu, sjajan osvrt je dao. On je napisao negativnu kritiku o duhovima nad Balkanom. Eto vidite, i kritičari se razlikuju, a Ljiljana Šop je napisala sjajnu kritiku o duhovima. I kritičari imaju svoj ukus. Da li ste vašim romanima zaokružili priču koju ste planirali da ispričate? Pa znate šta je, naravno, ovih sedam romana, to jest dve te velike trilogije koji pokrivaju 20. vek, pa onda od 16. se protežu do 20. Sa tom kopčom duhova između, to je završeno. Tu nema šta više da se doda. Ja sam posle toga napisala jednu vrlo obimnu knjigu od 33 priče, koje sam nazvala Preostale priče. A sada pišem još jednu knjigu priča. Eto, sporije ide, što je čovek stariji, ide sve sporije, ali nadam se da ću je završiti, da kažemo, recimo, do idućeg sajma. I pošto sam, eto, tako sebi dala u zadatak, ne znam zašto, da napišem 10 knjiga, možda će biti i 10 neki roman. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, vama hvala što nas gledate.